šest meseci sam proveo u toj ekipi i zaista jedan klub pre svega koji je funkcioniše na besprekornom nivou. Što se tiče same ekipe, isto mnogo dobrih pojedinaca kao i kolektiv. Ja očekuje nas jedna zaista teška utakmica. Pogotovo eto, mi smo samo kažem u nekoj krizi rezultata što se tiče igre, ona je, nije toliko loša, ali jednostavno opet moramo da uložimo svoj trud svoj i maksimum da bismo stvarili pobedu, što kažem neće biti ni malo lako, pogotovo što je ekipa Napretka jedna zaista dobra ekipa predvođena kapitenom Nedamira Saljevićem koji je zaista veliki igrač i nadam se da ćemo eto uspeti da nekom našom dobrom igrom krunišemo pobedom i da nastavimo ka vrhu tabela. Dejan Babić, Dejan, izvolite. Pa ja da se nadovežem samo na Žerovicu, pošto on zna bolje ekipu, sigurno da je više upućen i ja opet kažem, to je sigurno dobra ekipa, dobre partije pruža, predvodi ih dobar trener, imaju iskusne igrače i naravno opet dolaze na naš teren, mi trebamo dati svoj maksimum. Ako damo taj maksimum, sigurno ćemo i triumfovati, opet ne trebamo se plašimo, respektujemo protivnika naravno, ali da se plašimo ne trebamo, kad izađemo na teren u subotu, sigurno treba svako da da svoj maksimum i da pobedimo tu utakmicu jer smo delimično u krizi rezultata protiv Jagodina koji smo stvarili tamo i nadam se da ćemo to rešiti u subotu i da će ići poslednjih 3-4 kola sigurno na boljem nivou i da ćemo doći do neke sredine tabele. Hvala Dejane, inače ja da kažem da zbog kartona neće igrati Darko Lovrić. Inače jedna zanimljivost, poslednji prvenstveni meč ove dve ekipe odigran je 6. maja 1995. godine u tadašnjoj prvoj B ligi. Sloboda je slavila 1-0 golom Ivana Vukmanovića u 93. minutu. Mi je imali ništa protiv da tim rezultatom slavimo i u subotu.